Poštovane sugrađanke i sugrađani, ponovo ste imali priliku da vidite 104 stav 3 i molim dotično da mi ne dobacuju sa mesta, a vas da mi omogućite da normalno diskutujem, da mi se ovo ne računa u vreme. Šta je ona da me pita član poslovnika? Izvolite. Razložite, u kom svojstvu me ona pita? To je ono što nije regulisano tim. Evo ga, gospodin se javio koji nije znao da reklamira član poslovnika kad je izlagao, sad će on da objašnjava, a on kad izlađe ne zna. Izvolite, Zdravko. Vreme mi kreće od sada, reklamiram povredu poslovnika 104 stav 3. Poštovane sugrađanke i sugrađani, ponovo ste imali priliku da vidite kako pokušaju uvaženo kolege da uradi nešto dobro za deo teritorija, ova većina odbija i sam pokušaj da se o tome razgovara, a kamoli da nešto ozbiljne uradi. Ja imam povredu poslovnika, zašto? Pa vi, gospođo, nemate prava da o tome ovde danas pričate po ovom predlogu. Jer piše lepo, u vezi sa podnetim predlogom, predstavnici organa grada mogu dati dodatno obrazloženja u trajanju do 3 minuta. Vi niste predstavnik organa grada, vi ste direktor javnog preduzeća. U kom svojstvu ste vi ovde došli? Ja stvarno ne razumem. Ako ste došli ovde da nam objasnite zašto baš voda i kanalizacija se radi u vašoj ulici u Bratmilovcu gde vi živite, ako ste došli ovde da nam objasnite zašto ljudi u Rajnom polju ne treba da imaju vodu i kanalizaciju, ali bitno da vi dobijete i vaša ulica, onda ste pogrešno došli, a protiv toga i protivpravno.